Devojčica, 7 godina ima. Pričala smo juče i ponudila mi je da ide kod mene. Zamolila me da je povedem. Rekla sam da sam umorna pošto idem pravo sam na posao što i radim. Gde mi je rekla, ne moramo da se igramo, samo da spavamo kod tebe u krevetu. Kao, jedva čekam da spavamo u krevetu. Tu je samo mama, tata je u Venucu. Kako je ono to? Reci mi dobro, kako je ono kućno spadala će da prodete ovo situacije, da mogu da ste Naravno, naravno. Kako su ostale reče, su mi ponašaju kako oni su? A ovo odlično. Stvarno, svi su dragi, svi su mi, stvarno sam zavoljala kao po porodicu. Baš su... A koje su teme? Kako skreću misli sa svojom? Pričaju o tome kako ne nadzira se vrate, kako ne znaju šta odavde, da li će im postati neko prihvatiti, da li će im pomoći.